još u ovoj godini se nadam tome da će se konačno uspostaviti, da će Ukrajina vojnički izgubiti, ali ona neće izgubiti politički. Tu je ceo Zapad da je brani i stalno će govoriti o toj nekoj o teoriji nekog izlaska koju oni nemaju. Šta može da bude teorija izlaska nego povratak na stanje od pre rata? To nije ovo stanje koje hoće Zelenski. Naravno, ono je nametnuto. To je bio jedan rat. 14. je počeo rat u Ukrajini, a svetski ovaj je počeo 24. godine.